Pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćini. Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Ja sam Valentina i danas ćemo pripremati jedan neobični sataraš. Punit ćemo tikvice sa njim i okolo ostavit ćemo taj isti sataraš i sve ćemo to zapeći u rerni. Jedno izuzetno ukusno jelo, zdravo, puno povrća, pa hajdemo da krenemo da radimo. Ja ovdje imam dve glavice crnog luka, to mi je sasvim dovoljno. Ovako, prvo ću narezati crni luk. Kao što vidite, ja sam tu pripremila jednu posudu. Stavit ću ulje. I na tom ulju ja ću propržiti prvo i seckan luk. Negdje do polovine, znači ne skroz da se isprži, nego negdje na polovini dodat ćemo papriku. Dok se luk lagano prži na tihoj temperaturi, ja ću ovako, imam tu, šta ja znam, jedno, dva, četiri, šest, pet, šest paprike, jedno, dve papričice i sad skrću sitno. Nakon što se i paprika propržila, ali ne skroz, dodat ću tri veća onako ljuštena paradajza, znači bez korice i sitno naseckana. Ovo samo malo promešajte, a onda ću ja tu dodati pola kilograma mlevenog mesa. Pustite par minuta, samo par minuta, da to zajedno se proprži sa paprikom, a onda ću dodati paradajz sos. Ovako, dodat ću sad so, jedno, dve kašičice, možda malo više, vi dodajte po svom ukusu, normalno. Ja ću dodati samo biber, mnogo više ništa neću dodavati. I, kao što rekoh, sos od paradajza, ali vrlo malo. Znači ovdje negdje ima oko 300 ml, 100 ml, a 200 ćemo staviti za kasnije. I ovo pustite da se lepo onako ukrčka. Ovako, tu imam tri jaja, imam tu oko 200 ml još paradajz sosa. Imamo jednu kašiku sa čim ćemo da sipamo, tikvice su tu, kao što vidite, ja sam ih već sredila. Ovaj sataraš sa mlevenim mesom je gotov. I prvo ću uzeti ovako malo ređe i sipat ću na samo dno. Nekoliko kašika. Ovako. Zatim ćemo uzeti tikvicu, jednu, normalno, po jednu, napunite ovako sa malo gušćim filom. Lepo ispunite svaki deo. Evo vidite. Ajmo je baš do vrha, ovako. E, ređite u posudu. Evo vidite ovako. A ovo ćete fil rasporediti normalno između. Popunite slobodno. Nakon što sam popunila sa ovim filom i okolo i u tikvice, uzet ću umutiti ova tri jaja koja sam pripremila, ali ako vam je posuda mala i čini vam se da će vam to kipati u rerni, jer rerno sam uključila već na 200 stepeni da se zagre, onda nemojte dodati sav sos, 100 ml će biti sasvim dovoljno. Razbijte jednostavno. I onda ćete naliti u tikvice. Ovako, uzet ćemo kašičicu
pa pritisnite da jaja zajedno sa ovim paradajz sosom prođu svuda kroz tikvicu. Tako ćete u svaku naliti. Vidite kako izgleda, svuda naliveno. E, onda ćemo sad vratiti poklopce na staro mesto i ubacit ću u rernu da se to jedno pola sata zapeče i dobit ćemo naš sataraš u tikvici i pored tikvice, punjene tikvice sa satarašom, izuzetno lepo i ukusno jelo. Možete ga pripremiti i bez mesa, možete obariti pirinač, pobaciti unutra ako nećete meso, svejedno u svakom pogledu i svakako je ukusno. Pa hajdemo da ubacimo u rernu. Evo naših tikvica u satarašu, ja sam ih malo ovako otvorila, da vidite, vidite, one baš ne otvaraju se lako, ali sam ja malo to povukla, da vidite kako izgledaju, pogledajte kad se skine ovaj šeširić, kako je to lepo, kako lepo izgleda. I hoćemo mi da izvučemo jednu i da serviramo. Ja se iskreno nadam da će ovakav jedan ručak da vam odgovara i da će vam se dopasti na ovakav jedan način pripremljeno i ko voli sataraš plus malo mlevenog mesa, jako brzo, jednostavno, a ja mislim da i dete može da pripremi. Možete da dodate ovako još i da će vam se dopasti. Hajde da vidimo, ovako ovo kao sataraš sa mlevenim mesom, to vam je normalno poznato, a pogledajte kakva je tikvica. Ja mislim da će vam se zaista dopasti i da ćete probati ovako nešto. Pogledajte, sočno, ukusno, nije ono kao sa pirinčem pa bude baš suvo, nego pogledajte kakvo. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko. Ćao prijatelji!